Slaviša Savić, radim u Niš autu, ovaj dežurna služba, šlep služba 24 sata. Kako se to noći desilo ovde velika nesreća? Pa, u ranim jutarnjim časovima negdje oko 4, ja mislim da je bilo, nisam siguran. Bio je stravičan pucaj, znači nešto je lomilo, pucalo, šta znam, ja sam izašao tu. Nisam odmah primetio ništa, ali nedostajala je jedna žardinjera tu ispred, betonska. Pogledao sam na dolan iz ulicu, auto je tu bio zarotiran, verovatno sam pretpostavio s kružnog toka da je uleteo ovamo. Došao sam do auta, dečko koji je vozio izašao, znači nije bio u nesvesti, nije ništa. Neke male povrede imao, verovatno od stakla, od šofer šajme i tako, ali suvozač očigledno je bio mrtav. Znači, hteo je da ga izvuče, nije mogao. Zgužvan je auto dosta bio, pozvali smo hitnu pomoć, začekali ga da ozir. Da li se zna da li je ozir bio u kolisanom stanju? Policija je rekla da jeste, jer odmah su mu, odmah je duvo tu, odmah su, vajde oko 2 promila, nemojte da mi verujete tačno, ali tako nešto. Nije imao vozačku, tako su rekli. Kako je izgledao automobil koji je udario? Smrskan bukvalno. Bukvalno smrskan. Znači, ceo prednji deo motor je ušao unutra u, baš unutra u auto, baš kod suvozača, u noge, katastrofa. A kako ste vi procenili da je ovaj dečko mrtav? Videli ste da su... Odmah se videlo, znači nema tu... Je li imao vidljive povrede ili mi je davao znak života? Nije vidljive povrede imao, ali sam mu opipao puls i puls nije imao uopšte. Tako da, znalo se odmah šta je. Morali smo da pozovemo hitno, on je hteo da ga izvuče vozač iz auta, ali i da je hteo nije mogao jer je baš bio onim metalom pritisnuti. Strašno, strašno je bilo, znači stvarno